početak nove školske godine karakterišu i pripreme za dečiju nedelju. Kako će predškolska ustanova ove godine obeležiti ovu važnu nedelju, da kažemo najvažniju za vas? Jeste najvažnija, biće obeležena od 1. do 7. oktobra. Sadržaj su, već smo isplanirali naravno sadržaje koji će da obuhvate celu nedelju. Više idemo ka sportskim aktivnostima, da deca što više borave na otvorenom prostoru, bit će druženje i sa školskom decom, poseta školama i ono tradicionalno što je ostalo i ove godine, jedan dan deca će posetiti našeg gradonačelnika, bit će to deca iz Prvomajskog cveta, poseta bolničkoj grupi, poseta vaspitača i radnika i mene naravno u selima, seoskim naseljima i svašta nešto lepo naravno. Uglavnom sve što možemo da realizujemo to smo i ubacili za tu nedelju. Sve su to dobre ideje, imaćemo i radionice, raznorazne sastanke u vezi ekologije. Mnogo toga imamo, a gledali smo da bude sažeto i da možemo da realizujemo. Pretpostavljam da naše sugrađane najviše interesuje hoće li biti nekog, da kažemo, programa na trgu u centru grada, onako za građanstvo od naših najmlađih sugrađana. Hoće li biti nekog takvog događaja? To nismo planirali iz razloga što mi tokom cele godine učestvujemo na svim manifestacijama. Kogod nas je pozvao i kome god smo mi preporučili da budemo deo nekog programa. Ove godine ćemo više da se fokusiramo da međusobno vrtići posećuju jedni druge, vaspitači, naša deca, dovešćemo i decu iz sela u poseti našim vrtićima u gradu, da se druže sa većim brojem dece, da borave u većem kolektivu i svašta nešto drugo, ali neće biti manifestacije iz ovog razloga, kao što sam rekla.